Poštovana publiko, dobrodošli u još jedno izdanje Dobar, loš, zao. Prvi srpski politički špageti Eastern. Imamo tu sreću da su stvarno događaji se smenjuju ko na fabričkoj traci i to čini da nedelja za nama uvek bude zanimljiva za komentarisanje u Dobar, loš, zao. Ali, Mare, ja bi tebe samo zamolio, sad ti tebe, iznenadio sam i sebe, što mi to sad palo na pamet, pa da iznenadim i tebe. Dobro večer i tebi, Nenade. Da. Bolje te našli. Ja. Šalim se, izvini. Drago mi je što... Da samo pre nego što ovoga nismo ubacili to u... Nestorović. Ja, znao sam je. Vidi. Šta? Mi smo emisija ja koja sam, brate, stvarno... Ja sam kao dan, Nenade, nemoj da si se odmah ozbilio. Ja sam kao dan da su službe. Da su službe umešane. Ali, da su službe umešane u njegovu izjavu. O tome da su službe umešane u masovno... Mislim, vidi, samo daj mi 30 sekundi uzbiljnosti. Ajde. Postoje neke stvari sa kojima se... Ja sam lepo rekao, njegove službe su umešane u njegovu izjavu u službama. Službama. I to domaći. Sa nekim stvarima se ne sprda čovek. Kako? On se sprda već sa virusom. Od koga izginuli onoliki ljudi. Onoliki ljudi. Znači, ja ne znam... Dobar je Nestorev. Znači, treba imati, brate, kohones, pa tako, brate. I nikom ništa. Nikom, normalno. Pa čekaj, stani, imali smo sa Romima slučaj. Da. Dva slučaja, ne znam što se dešava, ovo je prošle nedelje. Dakle, prvo je Nestor. Rekao da ciganija. Rekao za skupštine da je ciganija. Oni probali nešto, ali, brate, Nestor ti ono, znaš, on ima štit, on je Marsovac. On ima štit, brate, od njega se samo odbije. Posle panduri kad su uleteli u neki ginsko naselje u Vuka Vrševića, tamo da dele pravdu, ne znam šta je bilo, 300 čuda. Gde su rekli, glasali smo za Vučića, a sada... A zna se da oni, oni mučenici, brate, šta će. Pa je ispalo čudo, sad, brate, panduri ima da odgovaraju, brate, lepo ko je šta tu, da li prekorače, da li neko pominjao mater cigansku ili ne znam nije šta. Dakle, Nestor je pokazao da i u tom slučaju od njega se samo odbija to što je rekao. I u ovom slučaju, ovo što sad ti što si krenuo da komentarišeš, nemoj, Nenade... Ne, samo sam teo da pomenem, da kažem da se sa nekim stvarima ne igra. Neke stvari su... Ko kaže? Evo vidiš da se igra. On. Evo, Nestor se zaigrao, nakrivio Šajkaču. Nemojte niko da kuka i da se žali kada u bilo kom kontekstu normalnom pominjemo Ribnikar i Mladenovac, jer stvarno ova država je... jeziva. Ova država je spremna na sve, pa čak i na to da ludog matorog starca koji u trenerci dolazi u skupštinu, pušta da na televiziji govori o tome kako su strane službe izvršile masakar u Mladenovcu i u umešane. Pa ne, sad hoće da ispade su Amerikanci, jel? Ne znam ja, to je, ti Rusi si krenuo ne, Rusi su fini, bre. Ne, Rusi. On te ovako zabacio, ti se upecao i krenuo si da se pecaš na Nestorovu. Mare, ali ljudski ne mogu da oćutim, to nemoj da se ljutiš, stvarno ne mogu. Ko se ljuti? To mislim, stvarno ja sam nije... stvarno u fazonu, Nenade, da je jasno da službe stoje iza svakog nastupa. Dakle, kad je on to izgovorio? U trenutku kada je ovom režimu ovako savijena kičma, razumiješ? Ovako su im 90% evropskih ovih parlamentaraca im ovako savijelo kičmu i onda ovaj kuka, brate, savijao se ovako, Vučić, kuka iz ove pozicije, kuka, daj nešto! Daj ono, Nestora! Nešto, daj nešto, jebat! I ovo, znaš, je odraz očaja. Kao i ovaj... najsmešniji virus. I to je bio odraz očaja. To je bio... Pa rekli su krasnije, moralo je nešto malo se opuste ljudi da odmah ne malo. I vidiš, taj najsmešniji virus, to je ostalo do sada. 50 hiljada mrtvi. Kasnije. I dalje će Srbin da ti priča, jer mu je lakše da je to najsmešniji virus, da to ne postoji i tako dalje, jer mu je Nestor tako rekao. Sad će da bude isto. Lakše, brate, mene su neki ljudi, naši poznanici, cimali oko tog, oko Ribnikara naročito, da tu stvarno postoji neka zavera. I ja sam pitao, sad naravno ne postoji čoveče zavera. Kakva zavera? Klinac, mentol, ušao, pobio, razumeš? Ne, nego je, brate, porodica ubice
prosta problematična. Vrlo je bliska vlasti. Vrlo je bliska određenim mafijaškim grupama. I onda je... Ajde da priča ode na drugu stranu, ajde, malo, a da ne bude ovo što... Ajde, malo, znaš da je to, znaš, kao da se ne nagađa čiji je ko lični radiolog, čiji je ko lični doktor. Onda, znači, jasno je šta se desilo. Sad će Nestor da započinje novu istragu. Nije, on samo spinuje. I onda on će sutra dođe na televiziju da kaže nešto drugo da lupi. Reći to su Marsovci. Ma da, ma ne, nego su i ovi... Ovi su, bre... Marsovci. Ne, bre, Pluton. Ovi sa Plutona. Oni su poludeli. Plutonci. Plutonci su poludeli jer im je ukinuto... ukinut im je suverenitet i planetska nezavisnost. Jer Pluton više zvanično nije kao planet. Nije planeta. Nije, ja se slažem s tim. Oni to ja sve... kao Marsovac se slažem s tim. I oni, vidi, i oni sada... Da. Se bore za svoju nezavisnost. E pa. I za suverenitet. A nemaju saveznike. Znaš, jer ovaj Nestor, on je Marsovac. I sada su Plutonci u stvari krivi za sve. Kim se insinuiraš? Ovo me dosta podsjeća na priču o Kosovu. I ti hoćeš da kažeš da je Pluton srce našeg sunčevog sistema. Pluton je srce našeg sunčevog sistema. Tako da. I samo sam teo da na kraju zamolim stvarno da svi spustite loptu, barem kad je ribnik. Evo sad ćete pitanju. Brate, da neće niko, ali moje da kažem. Ajde. I plašim se samo da će, pošto ovaj vidi da ovo pali, da ovo radi, Vučić sa Nestorom, da to radi, da to funkcioniše. Ja sam popričao, sigurno da će on sljedeći izbore da izvodi ovako kao igrača Miroljuba Petrovića i da ga ubaci u igru, jer zavetnica je gotova, zanoktica je gotova, ona ulazi u SNS, ulazi u vladu, tako da... Ne bih da... rekao. Pazi, evo istina. Vidiš da je istina? Ne, vidiš da ne bih rekao. Istina je da ne bih rekao. Ne. Ne bih rekao baš da će on toliko za sledeće... Nenade, ne bih rekao da će on pred sledeće izbore baš toliko da se kurči. Ne, mislim. Palki mislim, naočare. Pa video si, evo, možemo i to da prokomentarišemo, jer nemamo, imamo samo si dva spremio. Daj gledaci. Nenad je gledao Super Bowl. Ko će ja spremio emisiju? Do pola pet spremio je dva priloga. Dakle, nemamo Mitsotakisa. To je jako bitna stvar. Što je on, brate, on ga je primio... A Mitsotakisa možemo u okviru ovoga da prijemo. Ajde, da počnemo nekakvu emisiju. Došli smo znao tako. Znao sam da ćeš, brate, da se bujatiš za Nestora. Znao sam pa, da, će, da, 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 da je Nestor... Pa jesam, vidio si da si odmah krenuo da te sečem. Izvini, pa, u prošlosti da se sekao stvarno nepristojno puno. Ma sam ne, bre, ajde, nisam ja bilo zanimljivo. Razmaženi gledalac DLZ. Ne, nije mi bilo zanimljivo, evo da ovo stalno da slušamo ovako. Da, dva glavna događaja. Prvi, hronološkim redom, to je bila rezolucija koja je usvojena velikom većinom glasova, moramo da priznamo. I ono što je takođe dobro, sa Markovog i mog. Odlično. To je da je tekst rezolucije poprično bio odličan. Odličan? Da. Znači da je bukvalno ubačeno u tu rezoluciju sve ono što smo mi i mislili da će biti, tako da evo sa jednom malom dozom oduševljenja pratimo prvi prilog u DLZ-u večeras. Usvaja se. Velikom većinom usvojena rezolucija Evropskog parlamenta o izborima u Srbiji. Ova institucija traži međunarodnu istragu o zabeleženim neregularnostima. Rezolucija poziva na istragu. To je ključna stvar. Da budemo vrlo jasni i otvoreni. Angažovanje zavisi od otvorenosti i spremnosti institucija Srbije. Ne samo da prihvate to angažovanje, već i da to angažovanje donese dobre rezultate. To je važna poruka. Moramo nešto da uradimo. Da pokažemo predsjedniku Srbije, vladajućoj stranci, da način na koji su vodili poslednje izbore i u vezi sa drugim kršenjima raznih sporazuma, da sve to više nije prihvatljivo. Nije to neka rezolucija protiv građana Srbije, nego je samo pitanje kako osigurati u Srbiji, kako moraju srpske vlasti da osiguraju da su izbori koji se održavaju u Srbiji, da su slobodni i pošteni izbori. Rezolucije dođu i prođu. Nije ova prva, neće biti ni poslednja, ali će večno ostati zapisano da su u Srbiji postojale političke stranke i ljudi koji su sami tražili ukidanje suvereniteta sopstvene zemlje. Večno će ostati zapisano da nikada Evropski parlament
nije protiv jednog srpskog režima izglasao ovakvu rezoluciju. Znači, zaista, Nenade, toliko smo pričali o ovoj rezoluciji. Ja se ovde naglas nadao da će i Evropska narodna partija glasati za nju. To se desilo. Praktično samo ekstremisti nisu glasali za ovu rezoluciju. Ali oni su, ako smem da... Oni su u smislu šta god da je ova većina, da je izglasala su banane od sutra zelene, oni bi bili protiv. Ekstremisti. Da, oni su uvek kontra. Znaš, to ti onih 10% koji su ekstremisti. Pa 600 ljudi tamo. Ele, ono što je stvarno sjajno, to je tekst rezolucije, već smo rekli pre, sve je kako treba. Ja čak nisam siguran da mi ovde više išta treba da radimo. Evo. Imaš ovakvu situaciju. Prvo, evropskom rezolucijom je obuhvaćeno sve ono što je ovu izbornu krađu činilo krađu. Znači, fantomski birači iz Republike Srpske i preseljenje birača iz gradova gde nema izbora u gradove gde ima izbora. Nefer uslovi, tako to da. To je, ajde, ajde omaška tem. Druga stvar je stvarno poziv na prisustvo na međunarodnu istragu. Da poziv Evropskoj komisiji, dakle Evropskoj vladi da sprovede istragu o ovom to slučaju. To je to. I sada u čemu je caka mala? Sada svi kao, glavna stvar je bila polemika da li je Bilčik glasao za ili protiv. Naravno, Bilčik je glasao za ovu rezoluciju jer on je ipak pripadnik jedne stranke koja je podržala tu rezoluciju, ali šta je tu sad problem? On sad daje izjavu gdje se vidi uticaj domaćeg kapitala na njegovo mišljenje. On kao sve, važno je to usvojeno, super, ali sada zavisi od srpskih institucija. Odnosno, Bilčik hoće da kaže da sada ovo zavisi toga da li će Vučić da prihvati ovu rezoluciju ili ne i poziva... Ne. Ne, čekaj. I poziva srpske institucije da reše problem koje ne postoje, koje se tim rešanjem tog problema neće baviti. Znači, direktno radi za Vučića i spinuje na njegovu stranu. Pa možda Bilčik se ne razume. Jesam ja u pravu, profesore? Prvo se pita Evropska komisija, a ne Vučić. Nije to sporno, nego ti kažem kako on pravda svoja primanja. Pozivao se na to da sad budućnost ove rezolucije zavisi da će Srbija da prihvati. Opet te neko peca na to da je najbitnija stvar u celom ovom stvari. Ne, nego ti pričam samo kako čovjek odrađuje posao. Majko mila, znači, ne možete ni da se radujete, bre, jednoj prvoj velikoj pobedi nad ovim zločinačkim režimom koju je, by the way, Evropski parlament morao da odnese. Ali ne bi ni bilo te pobede da nije bilo izbora od 17. decembra. Svi oni što su kukali, šta smo izlazili, šta je ovo... Znači, da nije bilo tih izbora, da nije bilo dokazane izborne krađe, ne bi bilo ni ove rezolucije. A vidjet ćemo tek šta ova rezolucija znači. To što oni se iživljavaju nad nama, to, ako bi ti rekao, je već stanje stvari duže vreme. Dakle, oni prvo što su uradili, pokačili su srpske zastave, svuda gde su mogli. Ajde, ne seri. U centru Beograda su pokačili 700.000 srpske zastave. Postoji neki opasnost da će Beograda se ocepljuje. Šta? Šta će mi srpske zastave? Pa zato što je, bre, nacionalni praznik, bre, sretenje. Kakav bre more nacionalni praznik? Pa sutra je sretenje, bre. Oni su okačili nacionalne zastave 6 dana pre sretenja. Pa druže to ti i 6 dana posle sretenja. Jeste, nova godina. Da. Glavno je pitanje šta će biti sada. To je glavno šta će biti? Biće, dakle, zavrtanje ušiju. Ti si video da je ova mentolka, brate, iz tvoje kolumne, da je, i ovdje smo je videli, dakle, da je vidjet ćemo ima grećen kutku, samo da ne... Brate, mili, ona je uspela da uporedi ovo sa austrougarskim ultimatumom iz 1914. godine, gde je njen deda, pradeda, verovatno učestvovao na ovoj drugoj strani, kao što si ti primetio. Ali znaš ti, zamisli ti tu, ali ona je ta koja će da provocira, ona je ta koja će da bude oštra i ona je ta verovatno koja više neće biti premijer. E. Jer, brate, njegova reakcija
koja se sastojala iz odlaska u, za savjet bezbednosti da je popio po guzi malo, ovaj, i sastanka sa Mitsotakisom. To je jako bitno. Mitsotakis je u EPP-u, to su te stranke. On je na taj način i njegova izjava da se on nada da oni nas stvarno žele u jedni bre organizuju izbore, bre konjino glupava, onako kako treba, demokratski, ako umeš ili ako smeš. Pa onda, ne, brate, priča da li nas žele ili nas ne žele. Da, kako to da je Mitsotakis došao i da mu nije ništa rekao tim povodom? Rekla mu je rezolucija. Pa Mitsotakis je došao u ovom fazonu. Kako me nije pitao Mitsotakis i sasuo mu u lice, pa bez to, straha? To. Što si bre glas, što vi tvoji glasaš bre za rezoluciju? To je, ne, mi ostajemo na evropskom putu čvrsto, to je rekao. I rekao je, nadamo se da nas želite tamo. Kako ostaješ na čvrsto na evropskom putu, a ova te rezolucija ne tangira? To mi nije jasno. Pa kako? Tangira ga, brate. Pa to mi jeste problem. Je. Znači, upropastili su ga, sine. Ja. Zavalili su mu šamarčinu da mu se glava ovako i dalje još vrti, razume. Nasrto je ovaj korak se nasrto Kurton kako je puko. Jeste. Slažem se sve to. Ali, ja se plašim da on i dalje ima odrešene ruke u ovoj zemlji kad su izbori u pitanju i da sada... Da sada on ni za jotu neće promeniti izborne uslove za lokalne izbore i da će eventualno... Zašto se to plašiš? Pa zašto? Što bi radio bilo što? Zato što je dobio rezoluciju čovječe Evropskog parlamenta, a na osnovu koje će Evropska komisija da dovlači ovde, misliš da neće biti, da će pa, on reći istorijsko ne? Mislim da Evropsku komisiju će možda malo da boli uvo za lokalne izbore. Misliš da će Evropsku komisiju... Za lokalne komisiju... izbore u Srbiji. Čovječe, pa cijela rezolucija se odnosi na to da treba da se ponove beogradski izbori, da izbori nisu bili regularni, da treba da se dođe komisija, da se vidi kakvi će ustaviti. Već se to dešavalo u Nenade u Makedoniji, po istom ovom scenariju ili da kažem slično. Ja nisam uopšte siguran da će to da se desi u Srbiji. Znaš što još? Znaš što? Što god bilo na evropskim izborima za Evropski parlament, opet će većina da bude ne isto ovako, možda će više ekstremnih desničara da uđe, da. Ali opet će ista većina u Evropskom parlamentu da ovaj zaključak stoji. Pa nije to Nenade srpska skupština. Da se to kao sad su oni doneli neku rezoluciju i sad ja, svi to sutra zaboravili. Ja, samo ti nemoj da se ljutiš na mene što ne, ja se imam čudim. Stvarno... Meni je žao. Ja imam stvarno ono... Strah. Nemam veliko očekivanja od svega ovoga zato što znam u kakvoj zemlji živim. I ja se plašim, naročito imajući u vidu da naša opozicija na izbore ide ko ovca na klanje, da će da prihvati sve, nadajući se uhvatit ćemo se za Beograd, osvojit ćemo ga i da se posle desi... Ma i ovog more. Razumiš, ne mora ja ništa se samo toga plašim. Ne mora niko više od nas ništa da radi. To je moje mišljenje. Pustiš komisiju da dođe, komisija ti sve reši i ovaj sve pristane i, brate, mi smo pokazali da ne umemo. Mi smo pokazali da ne imamo kapacitet. U ostalom, profa je tu, pa će da nam u intervju objasni neke stvari. Stvar. Ono što jeste činjenično stanje, to je da smo sada ostali mi i oni. Dakle, oni su sada... Ogoljeni, misliš? Ogoljeni skroz. Dakle, oni, zato ja ne bih se baš složio, jer on je ogoljen, a s druge strane je razgolićen. Njegov, brate, on, ko zna čime ga sve ucenjuju. A da mi ne znamo, a da je vrlo uverljivo za njega. Ono što je činjenica, to je da sada ti više, ti vidiš koliko je bilo i pretnji, Biljana Stojković je 200 prijava da podnese. Borić je naš rekord, Nenade. Rekord, da bre. Dajte malo, pojačajte nas. Ne smej. Bre, ko sme ona po nama da udari? Ne, sad sme sad. Nema, sad ne sme niko. Gde ste, junaci? Upravo je i fora u tome što nema više onoga, sad oni prave kampanju, pa onda na osnovu kampanje idu pretnje, pa onda neki nenavođeni projektil... Ili sad malo ozbiljnije probleme. Pa ne, nego oni prave kampanju i imaju organizovanje pretnje, ali tu staje. Neće niko, nisu Srbi, brate. Srbi jesu, znaš kakvi su Srbi. Če kaže, čekaj, brate, tebe sad ovde cela Evropa zajebava ovde, vidimo da si savio kiču malo, sjećamo se i Banjsku kako si odradio. Da. Inaš, ne bismo mi sad idemo od sada bijemo da ili da bušimo znači, gume, ne nad okulače. Pouzdanih izvora, diplomatskih, jo. Tičica na grani znači. Je rekla da je on... ladno žrtvovao
i tablice i dinar zarad priče o izborima. A opet znači, se desila, opet naš, mu se desila priča opet, sa izborima. Naš, i on ima taj, on je sve pokušao, sve je uradio. I? Što njega da bi pričao o izborima. I? I sad ćemo da vidimo šta će da bude. Pa šta može ja, da bude? Ja nisam optimista kao ti, nemoj pa, da mi puku, zamiraš. Ne, ova emisija bi bila stvarno sranje da sad ti serdare Vojvodu. Zna se ko je ovde optimista, već ti... Ko je Vojvoda? A ko je? Tako, ko je Serdar? Zna se ko je već ti optimista. A zna se ko je pesimista. Priznaj, Nenade, da u 7 godina, koliko traje dobar loš zao, nismo imali ovako svetao trenutak. Istorijski. E, to sam upravo hteo da ti kažem. Bez obzira na sve kritike opozicije, ovo stvarno... Prima veze s opozicijom, sa nama. Ne. Hoću ti kažem da ovo možemo da stavimo pod skor pobede opozicije. Tako je dobro. Jer ipak... je ona gurala i forsirala... Šta su umeli, uspeli su. Ovo je stvarno ono, respekt. Ovako uspeti i doći tu i izdejstvovati da to je, što Vučić voli da se bavi tim ciframa, ali 90% učesnika glasanja je podržalo rezoluciju. To je malo manje nego što je predsjednik Azerbejdžana dobio na izborima koje je srpska delegacija pohvalila kao slobodni demokratski. Ovaj idiot u Srbiji ne krade izbore s toliko većinom koliko su ovi pošteno izglasali ljudi. Rekli, čak i njegovi. Ljudi, nije to čak ni čak. To je, mislim, opušteno i njegovi, zato što vide oni to. Ja sam pričao s nekim njegovima. Oni vide. Kažu, jeste, to je stvarno, kad bude prekardašio, mi ćemo da lupimo šakom o 100. Na 100, da. Tako da, Nenade, šta on može? Samo se plašim da ta Evropa ima sad, malo su taj prag njene tolerancije i ha-ha. I... To bo sad, viš kako sad opasni. Pa sad ćemo da vidimo. Ja ti kažem, samo čekamo da vidimo. U ostalom, ovde brzo vreme leti. Znaš, ti izbori koji treba da se dese, tek što se sad formira skupština, već će morati taj predsjednik skupštine da raspiše lokalne izbore u zakonskom roku koji pada dal proleće ove godine. Ne može on da otera u julu, što kaže ovaj čobanin iz Sauba. Tako da ostaje da se vidi. Ali isto, jedan, možemo da kažemo, i njegov spin ili, što bi rekao Marko, eto, da se malo i ja na moj račun zezam, udica, a to je ova sednica Saveta bezbednosti posvećena odluci Prištine da se zabrani korišćenje dinara u platnom prometu. I moram da tu kažem da mi mnogo toga ne znamo kako ova država funkcioniše u svom odnosu prema Srbima sa Kosovo. Srbima na Kosovu, kako te pare idu, da li džakovima, da li magarcima, da li stvarno idu kroz banke, ne verujem, ali ajde, nema veze. To ćemo sve da probamo da objasnimo. Međutim, ono što je, nemojte da zamerite, meni bio najzanimljiviji deo te sednice Saveta bezbednosti na koji su i Vučić i Kurti imali pravo po 2 puta da govore, to je ono što se desilo na kraju sednice i ovo možemo isto da stavimo kao na taj naš imaginarni semafor, ne kao pobedu opozicije, nego kao lični poraz Aleksandra Vučića pred međunarodnom zajednicom. Uživajte. Predsjednik Vučić traži... Mi smo već rekli stranama da ćemo imati samo još po jedno obraćanje i mi želimo da se toga pridržavamo, ako se svi slažu. Sir, you don't have the floor at the moment. Nemate riječ u ovom trenutku. Thank you everyone. Hvala svima, sednica je završena. Naviknut je da priča koliko hoće i da njegova bude posljednja. Nije Vučić na kraju ponovo dobio reč, jer u Savetu bezbednosti pravila postoje da bi se poštovala. Ajde, guzati i kupi prnjeve. Sjedu samo kako je ono, da se naguzio ono na kraju. Pa to ti kaže, aj guzanja, vratene, ispalo mu sve, tesu mu se šape. Gospodja iz Gvajane mu ga je dala. Nije naviko da nije njegova posljednja, bila Kurtijeva posljednja, si vidio? Ma ne znam, nisam gledao, to znači, si ti ispratio. Ja sam ispratio, znači, prvo je govorio Vučić, sad ću ti kaj. Prvo je bio Vučić, pa je onda bio
Kurti. E, onda su pričali svi drugi koji su hteli. Onda je predsjedavajuća dala ponovo reč Vučiću, pa je Vučić onda odgovorio malo Kurtiju, malo u Jedinim nacijama. Onda je Kurti govorio i onda je ona rekla žena, I'm sorry, nema. I tako se završilo sve. Tako se završilo. E sad, šta hoću da ti kažem. Dve stvari su bitne za ovu sednicu Saveta bezbednosti. Jedna je šamar nama, druga je šamar Kurtiju, da budemo krajnje iskreni. Većina, uključujući Sjedinjene Američke Države, Veliku Britaniju, su kritikovali Kurtija zbog te odluke. Branili dinar. Ne, nisu branili dinar. Oni su samo branili pravo... A ne, nije samo to, brate. Oni su svašta radili u poslednje vreme. Oni su samo insistirali na tome da jedna ovaka odluka ne može da se tako drastično primjeni u roku od 24 sata, nego da mora da postoji tranzicioni period kao što svuda postoji. Evo i sad Hrvati kad su prelazili na euro, postoje neki period prilagođa. Ne postoji. E, znači oni su kroz tu formulaciju uputili ipak jasnu kritiku. Pa ne, ali da li ne postoji period? Izvini, to je prva stvar. Ima tri stvari koje sam ja primetio, ako te baš zanim. Druga stvar je ambasadorka Sjedinjenih Američkih Država. Aha. Ambasadorka, insistiram na ambasadorka, vidjet ćeš zbog treće stvari. Dobro. Ambasadorka je jasno rekla, šta mi ovde, čemu mi ovde... Šta smo dolazili ovde? Šta smo mi dolazili kada zbog pitanje... Zbog uzetog dolazili ovde. Pitanje Kosova i Metohije se rešava u Evropskoj uniji, a ne u Jedinjenim nacijama. Ne, nego rešeno. I piše rekla to ja, žena... Meni ovde napisano da je rešeno. Rekla to žena, ustala i otišla. Nemoj se pao. Da. Treća stvar, Rusija. Amerika, ambasador, Rusija, zamenik ambasadora. A, boli ne nas, ambasador, Čoše. Nego poslali zamenika We ambasadora. We don't give a damn. Yes. Toliko je bitna, važna. Toliko smo braća i sestre. Pa nije, zato što su oni vide ono što ti još ne vidiš. Tako da su to meni tri. Ova prepucavanja između Kurtija i Vučića, to, ljudi, mislim, i ono što je veoma zanimljivo, a to je očekivano u zemlji koja hita ka nečemu što je uzor Belorusija, to je da je 20 televizija prenosilo direktno govor predsjednika Srbije u Jedinim nacijama. Ako je već tako, ako je već razbucao, ako je već pocepao Kurtija na froncle, izvini, malo mi je nedostajalo da vidim šta je Kurti rekao na toj sednici, a to televizije nisu prenosile. Onda puste reklame. To je moglo samo se vidi na N1. I ja sam pratio znači, sve. I čak i N1 nije pustio deo gde je američka ambasadorka govorila, tako da i tu bilo malo, i to malo, eto, mala zamerka. Ali ako radiš sednicu Saveta bezbednosti zbog Kosova, koje je srce Srbije, onda pusti celu sednicu da vidimo, a ne samo ovog naše koji će onako svi da prepričaju taj govor, da ga citiraju. Da li on, Jada, ne nade ovo može da podnese ovakav pritisak sa svih i ovakve failove? On ispada bedan, razumeš? On je morao to da uradi da bi malo amortizovao... Zamisli kako je sada dogleda nas dvojicu, koje najviše mrze od svih. Ti lično, brate, mi znamo da ti nas mrziš, mi tebe ni tvrzimo, ni tvolimo, ti si predsednik koji zaslužuje kritiku. Poštujemo ga. Poštujemo, izvinili smo ti se što smo neki put nešto malo preterali. Jel? Ali mi znamo da ti nas mrziš. Kako li ti je? Kako uživamo u tvom padu? Znaš šta ja sada drastično sada se vidi u ovim detaljima, u ovim danima Vučićeve vladavine? A upravo ono ko što smo rekli. To je ta ogoljenost. On više... On radi sve isto što je radio. Samo možda ranije ga nismo tako lako čitali. Možda nismo tako kapirali. Možda smo se lakše pecali. Ti sada vidiš da sve ovo što radi, radi da bi se batrgao. I on je, ako neko postoji kome nije bilo jasno da je njegova vlast samo cilj da ostane na vlasti, sada bi to trebalo da vidi bez ikakih problema. Ja uzmem, otmem ovu šajkaču iz fundusa. Krenem ulicom ovako. Na Krim kapu. Mene pozdravljaju svi, brate. Naprednjaci prvi, kažu, matori ja sam SNS, ali još malo. Još 5 minuta. Izvini ako sam neka htjela da te prikoljem. Ova dva događaja su bila centralna događaja i oba su bila, rekao bih, veoma popriličan... Burna za ovo, poprilična šimika
u donji deo leđa. Jer vidim, ajde, reci jednom i ti. Neću, nek te bipuju, bre, nek tebe bipuju jednom. Ajde, šta sad? Zato što Šimika, je, gde, Nenad? Zato što i ta rezolucija je bila prilika da se samo nešto kaže, a ne da se nešto odluči. A ova, pardon, rasprava u rasprava. A rezolucija u Europskoj uniji ipak pisani trag i dokument. To ti kažem. I, to će ono ostati što, za njim. On stalno kenja naravno, kako šta ali, će Mare, da ostane za njim. Evo, ostaće ovo. Verujem u to da Europska komisija neće moći tako lako da pređe preko ovoga i da će morati da... Oni nemaju želju, jebote, da Evropska komisija je zajebanija od ovih, jebote. Znaš, tako da, eto, meni je žao. Žao mi je stvarno, iskreno, našeg naroda na Kosovu, na kome se ovaj iživljava i koji koristi kao monetu za... Boga mi iživljava se malo i na nama, ne samo na Kosovu. Ne, na nama se iživljava, razumeš, ono, ne, nije problem. Ali gledaj, dobro jeste, malo je, priznaćeš, zeznutije živeti dola. Nama je lakše, jesu. Nama je malo lakše, jest. Mi imamo pen, oni nemaju ni pen. Nemoj, i šta je jako zanimljivo, da, to sam teo ti kažem, izvini, sad se možda ja uzdam malo više. Ne, ne, slobodno, nisi, opet sam ja verujem. Vučić je tamo pričao koliko isplaćuju plata, koliko penzija, koliko socijalnih davanja. Se na magarcu šalju. Da. Kurt je izašao pre neki dan isto sa podacima na srpskom, gde bukvalno u jotu se podudaraju. 33.000 penzija isplaća Priština Srbima na Kosovu, toliko isplaća i plaća i Beograd penzija na Kosovu. Aha, duple penzije. Dupla penzija. Dupla socijalna davanja. Isti oni ljudi koji dobijaju socijalnu pomoć od Srbije, dobijaju i od Kosova. A ti ispratio, Nenade? I na kraju je Kurti rekao isto jako bitnu stvar, a to je da još nije sreo Srbina na Kosovu koji se gadi evra. Što je duhovit. Nego, jesi ti primetio još jednu malu vesticu, a to je da je bilo priča o mogućim atentatu na Kurtija. Da, to znaš, mi je. Nemoj jao, ono, da. Znaš, nemoj tako vidi. Bilo jao, da i za neke druge pa bio ne, atentat. Ne, hoću ti kažem da... Ja sam malo razmišljao vidi, o tome. To može da se desi, stvarno, u glavama Nestora, Miroljuba Petrovića, Đuke, Orlić i tako dalje. Ipak hoću da verujem da u toj našoj dubokoj državi, za koju stvarno nemam razloga da ne verujem da ne postoji, ipak ima malo intelekta i da zna da se tako pucanje u noge ne, samom sebi ne donosi ništa. Da, idemo na rubriku. Ovo je verovali ili ne. Idemo na rubriku, verovali ili ne. Ili zaboravljeni jasovi ponovo u akciji. Znači, jedna vesela priča. Da, stvarno. Dajte nam da vidimo. Daj nam Lazarela, da vidimo. Daj nam da vidimo šta. Lebati. Braća Pavić! Braćo, kumovi, utešo se. Ja sam vidio jednu lepšu sliku sa Pink Pat. Ima ona druga. Ima, da, kad bile neke cure, pa nisam hteo ono. Ne, oni su zapalili Zagreb, ispostavili. Da, se. I ladno, pazi, oni ladno. Slikali se u zezanju. Ladno se slikaju, emituju, boli njih uvo. Pa, generalno, kako je lepo biti Vučićevo kumče. Generalno, ja mislim da njih boli uvo, razumeš. Seti se, brate, jedan od njih dvojica, ja sad stvarno razlikujem. Ja nisam ni znao da ima dva kumčeta. Mislio sam, ima samo ono što vodi Lambo, što vozi. Znači, ima dva. Okay. Znači, lično, mislim, oni su osumnjičeni, dakle, za ono... Podvođenje. Podvođenje, tako. Makroj. I to opet se desilo, ja mislim da su oni stradali, jel? Ovako usput, i to se desilo jako zanimljivo, baš u sred ovih rezolucije, u sred sednice Saveta bezbednosti, još i kumići da stradaju. Da li je to možda, Nenade, pa dobro sad, može nama da bude žao, ali zakon kumo, je zakon. Još i kumove da izgubi, kumići, brate. Pa izgubit će on, ja mislim, Boga mi, i čudit će se sam kada krenu samo da se ljušte. Znaš šta meni samo nije jasno? Slojevi podrške gledaj, njemu. Gledam ove, na primjer, ove naše pevaljke, sestrate. I te naše... Pazi što pričaš sad. Estradne umetnike, i muške i ženske. Dobro. Mislim, vidi, to su ono, ljudi koji su skromnog obrazovanja. Ljudi za ugled. Ono, pogledaj ti ko je i šta je, odakle došao. I sve to poštujem, nema nikakve veze. Sve super. Ali oni, brate, te pare što su zaradili, barem ulažu u decu.
pa im deca idu u privatne škole. Pa ja, ovo, i ovom otišla deca u inostranstvo. E, pazi, ovi kumići, oni mogu da rade šta hoće. Kako, bre, niko ne ode da bude, da radi negde normalno, nego, bre, svi u makroje, to su ti današnji mladi. U dilere, kako, brate? To su ti današnji mladi. Ali ja, ali čekaj, pa ti da imaš kumića. Pa taki su ti današnji mladi, pa, ti kad poslušaš pesme koje oni slušaju, muziku koju oni slušaju, ne može drugačije nego da si stetovira ovako, znaš, ono i vudri. A ja kumića kad bih imao. Šta? Koji mi bi došao pa rekao, kume, brate, dođi jedna plavka crna. Bi imao... Pa ja bih ga zaušio ovako odvojio u policiju, brate. A ovaj čuti ko mula je. Pa dobro, šta čuti, sad? Ej, pa čovjek... Evo, saznali smo gde smo, možda će se vrati, možda će im biti oprošteno. Čekaj, zar mi nemamo sa Hrvatskom to? Nemamo. Ne znam. Ali ne što znam. Braća Hrvati njih ne isporučuju? Nemam pojma. Zna se da braća Hrvati nas vole. Mislim, u svakom smislu. Vole srpske narodnjake, narodnjakuše. Je, ali si vidio gradonačelnik Zadra? Vidio sam, dobro. Otkazao priju. Zadar je, dobro, Zadar je nenade Zadar baš onako... Zadar je požere vas na moru. Zadar je baš oštra krivina u Hrvatskoj, kako bi ti rekao. Znaš, de, jest, još će u Zadru da peva. Ja se umro kad ovi bombardovali su zvali, Zadar su zvali Požarevac na moru. Zašto? I nekakva brigada iz Požarevca išla tamo na osvajanje Zadra. Aha, misliš, ovaj, pa, da, su... pa ne, ja si slušao ti one snimke, bil... Ratko Mladić i ovaj, da. Kako zove, ko je bio, Ratko Mladić i bio je... Ne mogu se setiti. Ovaj bre bio bre posle bio naš ministar odbrane. A Perišić? Perišić. Perišić, da. Perišić da, i Ratko Mladić, njihove, nađite, dragi gledalci, ludilo na YouTube-u, opsada Zadra, Zadra, jel, 91. Show, no, brate, šta, ima, šta se tu ima ne, čuti? Ne, tako da, mislim, stvarno, ljudi, imate pare, imate sve. Dajte tu decu malo, edukujte, obrazujte. Ne, mogu može, se voze brza kola. To je generacija Alfa. Nenade, a, gotovo. Ti, ja, sad je to je generacija Alfa Romeo, brate. Da. Ćao. Dragi gledalci, nova novine. Dakle, evo vidi, braća Panić napustili Srbiju s par sati pre hapšenja. E, a ovo što je Mare rekao u Danasu za taj deo Beograda na Karaburmi, ili tako? Šta mu je? Braći Vrčević. Tako je, svi smo glasali za Vučića i ona me sada hvala. Da, kažu, mučeni stanovnici Muka Vrčević. Marko, ja vam obavezno preporučujemo kao uvertiru za dobar loš zao danas utorkom, jer imate ovde Marka, a ovde imate i ovog drugog čupavog, tako da možete... Kajzerica Brbonjić. Kajzerica Brbonjić, da. Dobar ti je tekst. Ukrosi mi ideju za sutrašnju kolumnu. Morao sam da pišem malo... o Svetom Trifunu. Da, sve srećan, Sveti Trifun, srećan, svim vašim... Je. Građanima, svim našim gledocima koji slave, a naročito vinarima. I sretno koje... Valentinovo, svima ova druga. Znaš šta? Nenade. Pravi Srbi slavi sve. Evo ja, kao neko počajkačom, ću ti reći da je meni ovo i dan zaljubljenih i, ovaj, i praznik jer izlazi dobar loš zao. Za... Da, normalno, normalno, sigurno. Je, ja prvi put ne znam šta ću da ja dobijem. Uvijek, ja uvijek, svaki dan ženi kupim ne znam šta će Vera da mi je. Ja svakog dana svoju ženu častim. E, ja svakog dana ženi kuvam ručak. E, pa dobro, malo li. Malo li. Idemo na pauzu, idemo na gosta. Dobar. Loš. Zao. Braćo i sestre, 299. istorijska epizoda podcasta Dobar, loš, zao. 290. ne preteruj. Šta sam rekao? 299. Pate, šta mi je? Malo počelo i tebe, ne znamo mene. Ne da je počelo, jedno izvrsno vreme to traje. Dakle, 290. epizoda, a u njoj prvi put u Dobar loš zao profesor na Fakultetu političkih nauka, Miloš Bešić. Miloše, dobrodošao u Dobar loš zao. Evo dokaz da DLZ može bude ozbiljan. Šta pričaš? Pokazat ćemo to u narednom periodu. Šta pričaš, ne rade svaki put, ozbiljan gosti, ne zna se ko je ozbiljni. Ne, Miloše, tako prvi put kad neko dođe malo. Čuo si kako smo se svađali ovde, kako smo se prepirali. Ajde da vidimo, odmah da nam kažeš tvoje mišljenje o tome koliko je značajna, da prelomi, brate, koliko je značajna rezolucija Evropskog parlamenta o srpskom režimu, odnosno na izboru. A ja moram malo da elaboriram, ne mogu... Izvolite, da. Ne mogu samo da kažem da jeste ili nije, jel? Ta rezolucija ima trenutne političke posljedice, to nema nikakve sumnje. Znači, u ovom trenutku, ima recentne, kako mi to kažemo, političke posljedice. Dakle, to proizvodi potpuno jedan novi ambijent i u unutrašnjem političkom prostoru i u odnosu između aktera i među ljudima koji nešto prate, bilo da im se to dopada, ne dopada, podržavaju, ali to prosto proizvodi efekt, je li tako? I naravno, to trajno je napravilo nekakav
stav, ili makar trajno za određeno vreme, stav koji imaju evropske strukture i njihovi predstavnici prema Srbiji. Znači, tu nema nikakve sumnje. Dakle, prva stvar, kada reču o posledicama, one su već nastupile. Znači, njih već imamo. To je već ovo što se dešava. I to doprinosi jednoj vrsti, nema sumnje, delegitimizacije ove vlasti. Čak i u očima njihovih pristalica, bez obzira, dakle, bez obzira koliko su oni zajeli protiv Evropske unije. Vidim da ste pomenuli Mitsotakisa i to vrlo ima veze sa rezolucijom. Tu nemate nikakve sumnje. Nije slučajno došao Mitsotakis. Nije slučajno došao. Dakle, čitava stvari koja se dešavala u Savetu bezbednosti sa Mitsotakisom, to je povezano sa tom rezolucijom. I nema nikakve sumnje da su oni učinili sve što su mogli da učine da te rezolucije ne dođe i da im vrlo ne prija. Da, nema nikakve sumnje. I sad ću vam kažem zašto. Zato što dve su stvari koje su za svaku dominantnu partiju u ovoj situaciji SNS ključe kad hoće da održi vlast. Jel' okej? Jedne, da imaju apsolutnu kontrolu institucije i medije iznutra, drugim rečima da onda mogu da rade šta hoće. Jel' i druga je da nemaju međunarodni faktor koji im je na leđima. Jel' da? Znači, kad ti nemaš međunarodnu zajednicu da na tebe vrši pritisak, kao što je imao Milošević u to vreme, jel' tako, sećate se, jel' najveći problem Miloševića je bila međunarodna zajednica. To je bio njegov problem. Dakle, kad nemaš međunarodnu zajednicu na leđima i kad iznutra imaš apsolutnu kontrolu nad medijima i partijsku kontrolu svih institucija, ti nemaš nikakav problem. Ali sad imaš rezoluciju... Sad imaš rezoluciju i imaš problem. I to rezoluciju koja je donešena najkatastrofalnijom većinom da. Iz pogleda ove vlasti. Ne, o tome smo pričali. To je 1 na 10 prilike. 490 nešto versus 50. Tako, to je i 40 nešto. To je 1 na 10. Dakle, velikom većinom. Ali pazi ovo sad, dakle, ja moram da kažem, ja sam sociolog poslovnom obrazovanju i vidim kad pričam sa kolegama koji su politikolozi, malo mi to drugačije vidimo. I sad, na osnovu te rezolucije, treba da reaguje Evropska komisija i treba da imamo komisiju koja će, i pazite, to je termin koji je upotrebio jedan od zvaničnika koji sam ja prosto čuo. Kaže, jel te da izvrši istragu? Tako je rečeno, tako? Istragu. I ja se zaista pitam, kad je već rezolucija donesena, da se desilo to što se desilo. U toj rezoluciji piše, by the way, samo da se prisetimo, piše da ne postoji ravnopravni uslovi u medijima. Da, da. Tačka. Da i izbori nisu kompetitivni. Tačka. Piše. To piše. Ne, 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 ali verovatno je stvar u tome zato što Evropska komisija, odnosno istraga Evropske komisije, treba prosto po ingerencijama, šta? Pa treba da potvrdi ono što je... Dakle, sad Evropska komisija, dakle, ja sam malo sarkastičan, ali u suštini govorim pravu stvar. Mislim, po meni, po mom rezonu. Znači, jer treba sad nama, posle ove rezolucije, da dođe neka komisija, kogod je poslao, da nam kaže da nisu ravnopravni medijski uslovi i za jednu i za drugu stranu. Pa da, me razumeš? To je čuvena evropska birokratija. Pa mislim, to je nešto što je, kako da ti kažem, ja ne mogu da zamislim, da će sad taj izveštaj komisije koji će dođe nakon istrage biti u suprotnosti sa onima što je rezolucija rekla. Da, ali... Drugim rečima, rezolucija je već trasirala, ovo je poenta, rezolucija je već trasirala, ona je već trasirala put toj komisiji i već je adresirala vrlo precizno stvari koje su, jel te, sporne. Dakle, kad govorimo sad dalje o posledicama, znači ove recentne već imamo, jel' tako, to smo zaključili. To da. Utiče na ukupan ambijent ovdje i politički, i na raspoloženje ljudi. Evo, mi smo se raspoložili prilično. Da. Pa dobro, da. Evo i ti si raspoložili. Znači, ono što mene zanima jeste, ajte ovako, ja ću sad to vrlo operativno, jel' sad ti ljudi koji se zovu komisija dođu ovdje. Prvo je pitanje, vidim, juče me Bučina pitala da li će ih pustiti ovdje. A pustit će ih, naravno. I između ostalog, kad je došao Mitsotakis, dakle, šta je bila poruka? Mislim da si ti to rekao. To jeste bila poruka. Poruka je bila, ljudi, mi smo još uvijek na evropskom putu. Jer to je bila poruka. Znači, čvrsto predeljeni. Poseta Mitsotakis imala tu svrhu. Da se pošalje poruka, ljudi, mi smo na evropskom putu. Znači, on šalje benevolentne, ili tako, signale prema Evropskoj uniji. Jel, šta se dešava? Dođe ta komisija. I znamo da, ajde, ja ću sad vidim da ste vi malo opušteni ovde, pa ću ja mimo svojih standarda malo da se opustim. To je, jer oni će ih dočekati i hleba i sol. Da. Biće dočekani... Skadarli. Biće dočekani sve što treba. Jel te, jel? Onda će toj komisiji da pruže sve moguće uslove za rada. Naravno, učinit će sve da ih informišu na način da izlože svoje argumente. Što je razumljivo. Jel? Sad pričamo čisto, jel? Politički. Jel?
I sad će to da se dešava i ta komisija sad treba da donese nekakve zaključke. Oni će zapravo učiniti sve što mogu da ti zaključci budu što blaži. To je jasno. Ali? I sad čitava stvar, kad vi govorite o posljedicama, i mislim da si ti to rekao i dobro si rekao, ali? Ta komisija će doneti neke zaključke, kao što je Pribeova bila u Makedoniji, i reći će, evo ljudi, ovo vi treba da uradite, da imate dobre izbore. I pazite sad, ja ne znam, ali za nekog ko je politički informisan i malo poznaje kako stvari ovde funkcionišu, 90% stvari šta će pisati u tome, ja znam šta će pisati. Samo šta će pisati. Neće mora biti da tako oštro. Mora da slobodite. Nije bitno, ali te preporuke mora budu konkretne. Da. Znači, pisaće obezbedite, ovako će otprilike pisati, obezbedite ravnopravne uslove medijskog predstavljanja opozicije i dakle, struktura vlasti. Nemojte da vršite pritisak na biračko telo. Nemojte da manipulišete institucijama. A to su sve stvari poruke, mi znamo sve to. Pa mislim, to će da piše. Nemojte da utičete na ljude zaposlene u javnom sektoru da ne znam već šta. Je tako? Znači, to će stvari, to će da piše. I tog trenutka nastaje ovo što si ti pričao, jel? Šta se dalje dešava s tim? Pritom, izvinite, šta se dalje dešava? Zarez jedan, da ne gubimo u vidu, da nama predstoje samo lokalni izbori. Ne, ja sam nezavisno od toga, to je kontekst, ali pričat ćemo to. Ali ovo je poenta. Znači, šta se dešava dalje s tim? Šta se dešava? Dakle, moje mišljenje je da će oni reći blanko važi dogovoreno. Mi ćemo ovo da uradimo. Sve. Nema problema. Da, mi se baš ne slažemo sa ovim i ovim i tako dalje, ali evo, uradit ćemo. E? A primenit će polovično. That's the point. Znači, prva stvar, dve stvari. Ključno će biti kako će taj izveštaj koji budu napravili da se iskomunicira ovde. Hm? I oni će ga iskomunicirati sa svojim biračkim telom, zahvaljujući medijima sa nacionalnom frekvencijom, prikazat će pa prikazat će kako god njima odgovara će prikazati. Ili možda i kao napad na suverenitet, to već ide, jel da? Da, znači, prikazat, to već imamo. A da, prikazat će ga kako će ga prikazati, to je u redu, to je legitimno, da koristiš svoje prerogative moći da bi konstruisao stvarnost medijsku na način na koji to tebi odgovara. Oni će to da urade, sasvim sigurno. I, dakle, to je jedna stvar. I druga stvar, onda će vidjeti, pa otprilike isto kao ovo, jel te, kao što teče, ide proces normalizacije odnosa sa Kosovom. Pa će nešto, jel, dajem paralelu, u sljedećem smislu, prati me. Dakle, toliko prati me dobro. Pa će onda da pregovaraju, pa će onda da naiđu nekakvi izbori ove koje ti govoriš, pa će oni reći, pa evo, mi smo ovo delimično implementirali, pa će malo, prosto ima da, to je ona čuvena metafora kuvanje žabe, jel te, toliko ima da uguše čitav proces. Toliko ima da obesmisle čitavu rezoluciju i njenu primjenu. A s druge strane imaš opoziciju koja je frustrirana, realno. Znači, oni se nalaze u frustraciji jer oni nemaju, nemaju prostor za normalno političko delanje. Čekaj, izvini, stani, molim. Da li je moguće da on sad ima, to on koji se sad povija, je li on je sada kuvana noga, dakle, da li je moguće da onda on sad ima toliku moć da može da obesmisli i da kuva žabu ceo proces ako Evropska unija to ne želi? Znači, Evropska unija, videli smo, kada hoće, da može da reaguje vrlo brzo i vrlo oštro. Da, ali Evropska unija, jedno je politička reakcija, a drugo je operativnost Evropske unije. Ono što znamo i što smo naučili iz prethodnih 20 godina funkcionisanja Evropske unije, je li? To nije jedan monolitan entitet. A? Koji funkcioniše tako organizovano kao i autoritativno kao što si ti sad rekao. To je kakofonija različitih glasova. Pazite, jedna je stvar kad donese političku odluku, to je cool. Znači imamo rezoluciju, izneli su argumente, ovi su glasali, završena priča. Tu nema nikakav problem, jel da? Ali sad imaš operativni deo. U tom operativnom delu, briselska administracija je toliko troma, toliko spora, toliko neefikasna. Pritom ima i svojih milion problema. Znači, ima i ova stvar, dakle, da ti kažem, ovo što igra SNS, oni su svoje stačke gledišta u pravu. Neće se promeniti sadržaj rezolucije, niti će oni odustati kad dođe do smene, kad dođe novi paket poslanika tamo, jeli? Ali će to prosto da učini čitavu stvar zgodnijom po njih. Znači, pričamo realno politički. Znači, možemo ovde mi da ne govorimo ako Trump dobije izbore, sva je prilika da... Ne, to nećemo, nije prilika. Kakva prilika? Sva je prilika da ima šanse da dobije te izbore. Ne, moram da me zezaš. Ne, evo ja ti govorim. Pusti, molim. Evo ti govorim, najmanje 50-50 trenutno. Pri čemu Trump vrlo onako, kako da kažem, grubo nastupa prema čitavoj Evropskoj uniji, svim pojedinačnim zemljama Evropske unije. Znači, ljudi, pričamo politički, znači mi možda pričamo sad šta se nekom dopada ili ne.
odavno rečeno kad Trump dobije izbore da se mi selimo, ja po drugi put, a ovaj po prvi put ide iz zemlje. To znamo. Mislim, to nema šta. Znači, no. ti si u fazonu da on čeka i da on odugovlači, da je njegov u stvari krajnji cilj su američki izbori. To sam hteo da kažem, jer vidi, ako imamo u vidu ovu činjenicu koju je Miloš rekao, a to je da Vučiću je veoma stalo da nema pritisak sa zapada, on će da kalkuliše. I znači, ako ima pet stvari, dve će da primjeni, za tri će da se pegla. Da odugovlači, on odugovlači od kad je došao na vlast. Ajde ovako, ova vlast je učiniti sve da Evropska unija ima impresiju da se nešto radi po tom pitanju. I da se ta rezolucija implementira deo po deo, korak po korak. Nešto će oni da implementiraju, možda. Kao i za Kosovo. Pa zato sam i napravio tu paralelu. Koliko teče Kosovo već proces normalizacije? Znači, da ne govorimo od briselskog sporazuma... Do danas. A da ne pričamo ranije pre briselskog sporazuma. Ne, ali ako pričamo o briselskom sporazumu od prošle godine u ovo vreme, pa to nije tako loše napredovalo. Pa ne sa stanovišta... Mislim, gledano i stanovišta sporazuma. Pa sa stanovišta Kosova i njihovih interesa, pa to, ne. O tome ne, pričam. Ne, i onih ne, koji su da. Njihovi... koji su njihovi sponzori, a to je Zapad, to su Amerikanci i Evropska unija. Da, to je stvar, vidim, pomenuli ste ovde i ovo što se dešavalo u Savetu bezbednosti. Mislim, ja jednu stvar tu prosto ne razumem. Znate. Znači, sad, da li može... Evo, da postavim krovno pitanje. Da li može iko da zamisli da će Nemačka, Sjedinjene Američke Države i Velika Britanija da otpriznaju Kosovo? Pa dobro, Nestorović. Ne, ozbiljno. Ne, u dogledno vreme. Miroljub. Znači, šta hoću da kažem? Hoću da kažem sledeću stvar. Da je potpuno besmisleno da ti ubeđuješ, da mi ubeđujemo Sjedinjene Američke Države da se na Kosovu dešava jedna ili druga i treća stvar. Sve što radi Amerika, oni su priznali Kosovo i žele nezavisno Kosovo. Sve što radi Velika Britanija, oni su priznali Kosovo i žele nezavisno Kosovo. Je li tako? Isto je sa Nemačkom, isto sa zemljama Kvinte, sa svim moćnim zapadnim zemljama. Mi nemamo šta s njima tu da se... Kako da kažemo? Nemo šta da pričamo znači, po tom pitanju. Znači, po tom pitanju, ja to stvarno mislim, ja po tom pitanju, apsolutno bih svaki dijalog prekinuo. Zato što svi znamo šta je cilj tih ljudi sa Zapada koji pregovaraju zajedno sa Kurtijem oko situacije na Kosovo. To rade. Oni zajedno rade na projektu nezavisnog Kosova. Pa i Guzolja radi s njima na istom projektu. I šta se onda mi... To ja ne znam. Ja neću da ulazim u tu teoriju zavere. Ali hoću da uđem u sledeću stvar. Hoću da kažem. Znači, evo, možemo da pričam. Ja nisam pristalica nekih stvari koje ne možeš da... I tako dalje. Vidimo. Sve je u redu. Znači, vidimo šta se dešava na terenu. To vidimo. I onda to može da bude indikacija za određene probleme. Ali šta hoću da kažem? Svi politički akteri u ovoj zemlji bi prosto trebali da potpišu, odnosno da potpišu jedan sporazum da o kosovskom pitanju, država Srbija nikad neće priznati kosovsku nezavisnost i kosovski suverenitet, nikada. I da više o tom pitanju nema šta se razgovara. Pa nema šta više. I onda, ako svi politički akteri... Čekaj, prati more, me dobro. Ali će da ih sprečavamo da ulaze dobro. U... Ako svi politički akteri u Srbiji urade takvu stvar, onda međunarodna zajednica ne može da igra sa političkim akterima, uključujući SNS, ovo što ti kažeš. Ne može ni sa kim da igra. Znači, to je pozicija svih političkih aktera u Srbiji, celokupnih svih građana Srbije i tačka kraj. Znači, to je toliko nužno, toliko nasušno, toliko bi nas rasteretilo, verujem, svih ovih problema i ove normalizacije i ovoga što se rekao. Zato on ne želi to da uradi, jer on koristi kao kontraargument u obračunavanju sa opozicijom. I on kaže, evo, Đilas hoće nezavisno Kosovo, Marinika, Miki. A niko nije rekao da to hoće. I zato vlastima... Nijedan politički akter ovde nije rekao, i odmah da kažem, ne može da kaže. Znači, tu jedna stvar oko Kosova, to nema veze ni sa SNS-om, sa bilo čime. Znači, stvarno ne postoji država na svetu koja bi pristala da deo njihove teritorije. Postojamo, pa Rusi prodali... A dobro, ajde, imamo neki istorijski primjer. Ali mislim, kako ćemo, ozbiljna suverena država... Ne, ima Rusi, jesu. Koja će da potpiše... A čekaj, ako Kosovo poželi da postane član ovog Olimpijskog komiteta... Aha, to smo već pristali. Čekaj. A ako Kosovo hoće da postane član Saveta Evrope, UNESCO-a, Ujedinjenih nacija i tako, i mi kažemo, mi ne priznajemo... Kosovo. Dobro, ti imaš pravo da glasaš protiv. Pa sad ću da ti kažem ko je to rekao. Ne, pa vidi, u tome jeste caka, to se traži od nas. Pa sad ću da tebi da kažem ko je to rekao. Slušaj me, ko je to rekao. Ovdje usred Beograda rekla Ursula von der Leyen. Jer je rekla, ja sam gledao besmislenu raspravu. Šta? Jer je rekla, dogovorili smo se da radimo zajedno na tome da imamo de facto nezavisno Kosovo. Da. Jer je rekla usred Beograda. Jer je rekla. I sad ja gledam neku pravnu debatu o kojoj se priča šta to znači de facto priznanje.
Pa to znači da si sve učinio da, ta, da ona bude nezavisna, samo nigdje nisi potpisao. Eto, to znači de facto. Rekao si, pa evo, to si sad ti dao kao primjer. Si, pa ali da, pazi, postoji tu, ali postoji tu jedna tačka, jedan trenutak. Jedan trenutak, kako kažem, jedan prelomni moment koji definiše čitavu stvar. Pusti ti Olimpijski komitet. A, pusti i Savet bez... A, pusti i ove savjet sve ove... Evropi. Savet Evropi. Veruj mi, mislim, dobro. Politički to za one koji promovišu državu Kosovo ima puno smisla. Ali, tačka gde sve to više nije predmet debate jeste Stolica u Ujedinjenim nacijama. Tačka, kraj. To da bude vrlo jasno. Znači, sad... ti sve ostalo možeš i medijski da hendluješ i da kažeš to je sastavni deo normalizacije, u interesu je i, ne znam, ljudi sa Kosova i Srba na Kosovo i tako dalje i tako dalje. Ali Stolica u Ujedinjenim nacijama to znači nezavisno Kosovo. I ako se dođe do tog trenutka i Kosovo dobije Stolicu u Ujedinjenim nacijama, tog trenutka je de facto država Srbija, bez obzira potpisali ne. Evo, skoro je Vučević rekao, da mi nikada nećemo priznati nezavisnost Kosova, makar ne bilo više Srba na Kosovu. Jel to to znači? Šta? Pa da, dakle, čak i po cenu da Srba bude sve manje, jer vidimo da postoje određeni pritisci i da ovi, brate, rade ono na tome da Srba ima sve manje na Kosovu, bar zbog toga što se njima ne izlazi u susret onako kako bi oni voleli. Da li tvoj recept u stvari ubrzava taj proces? Recept. Ja ne govorim ovdje o receptu. To je recept. Ja ne govorim o receptu. Ja govorim o tome da svi politički akteri treba da naprave bez obzira na sve razlike. Stvarno bez obzira na sve razlike. Pa to imaš u Ustavu. Pa, piše u Ustavu jedno preambula. Evo, to je to. Znači, to što piše u preambuli Ustava, to je preambula Ustava da svi politički akteri jednom kažu, ali neće to da se pošalje. E, to je sad druga priča. Jer on onda nema argumenta da napada opoziciju. To je sad druga priča. Jer on celu svoju priču samo to, brate, nego je gaji na stranim plaćenicima i domaćim izdajnicima, razumeš? A on je upravo izdajnik. E, ali ja s jedna stavlja... Ja sam lepo rekao prošli put, Nenade. Ti si kriv, ovaj je kriv očigledno, i ja isto za sve što se dešava na Kosovu. Vidi, tako će oni reći. Nijedan političar ništa nikada ovoliko nije dao Kosovu kao što je dao Vučić. Da, ali vidi jednu stvar. Znači, ajde za trenutak... I pristajao, ali ne pretvarao tu svoje pobede. Ali za trenutak da odvojimo ovu vlast od onoga što radi Kosovo. Evo, Kosovo, pričali ste i o atentatu na Kurtija. Ako neko, ne daj Bože, izvrši atentat na Kurtija, Kosovo će da prestane da se bori za nezavisnost. Šta, o čemu pričamo? Biće još gore. Šta pričamo? S gluposti. A, ne, potpuno bezgleda. Ne, ali ovo sam teo ti kažem. Dakle, molim vas. Znači, odgovori Kosovo, nekim kosovskim akterima. Ovo je vrlo bitno da razumemo, kada je reč o Kosovu. Kosovo je krenulo putem nezavisnosti još pre Slobodana Miloševića. Tako je. Naravno. Nezavisno je od ove vlasti bilo koje. To je strateški plan da oni dobiju svoju državu. Pa za vreme Slobodana Miloševića su došli do jedne tačke, je li tako? Pa je Slobodan Milošević izgubio vlast faktički zbog Kosova. On je zbog Kosova izgubio vlast. Pa je izgubio i Tadić zbog na kraju Kosova. Pa i Tadić je na kraju izgubio zbog Kosova, jel te? Nije pristao. Zato što je Kosovo osetljivo pitanje, ali je, koliko god se smenjivale vlasti, postoji strategija, i to organizovana strategija, pre svega američki faktor, zajedno sa Albancima na Kosovu da rade projekt nezavisne države. Tačka. Dobro, to su radili jasno pre ove vlasti, to rade za vreme ove vlasti, to će nastaviti da rade. Sad ako hoćemo da teramo mak na konac, onda možemo odmaknemo do pitanja. A kako to da su Albanci postali saveznici Amerike, a ne Srbi, to je sad drugo zbog pitanje. Koji se vijorila znači, zastava? Vidi, tu su napravljene strateške greške. Nemoj bre sad idemo u takvu izbavnici. Nemoj, ne nada, molim. Ja se u jednom krupnom detalju ne slažem sa tobom u ovoj celoj raspravi. A to su Ujedinjene nacije. Mm-hmm. Iz ovoga što smo mi vidjeli pre neki dan kad je bilo, mi smo vidjeli da su Ujedinjene nacije potpuno više nebitan faktor. Čovjek, to je organizacija, kakvu je odluku donijela? Stolica u Ujedinjenim nacijama znači da si nezavisna država. Ali gledaj, to ne zavisi od Srbije, Miloš. Apsolutno ne zavisi od nas. A mnoge stvari ne zavisi. Zavisi samo od Kine i Rusije da li će stave veto ili neće. I od njihove procene i od njihovih interesa. Osnovno ovako dosta deluje nezavisno. Ali to je nešto na šta mi možemo da radimo ako Putin upukne i kaže, ove vidi, daćemo ti Krim ako priznaš Kosovo. Misliš, on neće da uzme Krim, a da bi zadržao? Misliš da nije bez veze posao zamenik ambasadora? Ja kako ti kažem, ti sad pričaš da je Srbija u globalnim odnosima suviše mala da bi odveživala pravil igre. Nije, ali neka moneta za potkusuri. Pa naravno da jeste. I Srbija i svaka druga zemlja. Da li mogu da istrguju Srbiju? Mogu, istrgovali su dosta.
ja ću da te podsjetim. Evo, podsjetit ću i ovaj gledalce. Mislim, vrlo često kad se priča, vidim da sad ovaj, taj neki, ta neka ljubav prema Rusiji je negdje u progresu. Da? Buja. Ali, dakle, 95. godine Rusija je glasala za, sankcije. Nije bila uzdržana. Glasala je za bombardovanje Srba u Bosni i Hercegovini. Jelcin prodava oružje tuđi. Za su glasali. Jer Černomirdin ovdje dolazio da natera Miloševića da potpiše onaj papir 99. godine. Mislim, o čemu pričamo? To je, tako da ti kažem, znači ta stvar da ćemo mi da budemo žrtva trgovine između velikog sila, dobar dan. Ne, ali na primjer, evo ovako gledano ali, sa strane, vidim da Kosovo ne ide tako loše. Kad je reč o tome... Ako ovo što ti kažeš... Ali mi, okej. Evo sada, njima ne ide tako loše. Naprimjer, ušli su u Beli Schengen. Naprimjer, Španija koja ih ne priznaje, im priznaje pasoš. Imamo taj apsurd, jel? Tako da mi našim nepristajanjem, normalno, to je okej. Piše Ustavu, brate, Kosovo je sastavni deo Srbije. Mi nismo ti koji moraju se naguze, to mora ovaj, razumeš, a mi ne moramo. Prema tome, mi možemo kažemo, mi nećemo nikad priznajemo Kosovo. Tako je. To, ali kako ćeš onda, ti onda sa tom teritorijom... To je jedino što možeš da uradiš, izvini. Ne, ali ti sa tom teritorijom onda moraš da uspostaviš neku vrstu suživota. Pa imaš je. Jesu Srbi članovi vlade u Kosovo, a ne priznaješ Kosovo? Jesu Srbi... Boga mi ti koji su članovi vlade priznaju Kosovo. Ministri bili sve ovo vreme na Kosovo. Pa nije baš tako, more. Jesu. Dakle, ovo je poenta. Dakle, ova tvoja teza tiče se kako će realni život da funkcioniše. Sigurno će da funkcioniše ne gore od ovoga što je sada, jer i sada funkcioniše na jedan patološki način. E, baš ti... Kako ti kažem, ljudi, znači, šta je država? Država je apstraktni koncept. Država je ideja. I država je teritorija, stanovništvo i suverenost. Ne, to se piše na papiru. Pa to je tako, ali, ali u suštini to je koncept u glavi. Znači, institucije su zapravo koncept u glavi. To je naš koncept koji mi imamo. Imamo poverenje u neke institucije, neke zakone. To je jedan apstraktni... Pa Kosovo je u tom smislu više država znači, od Srbije. Uvek postoje, samo dozvoli, uvek, pa dobro, to je drugo pitanje. Ali, dakle, ovo je poenta. Znači, ti uvek u okviru te apstrakcije može da nalaziš nekakva vrlo kreativna rješenja za realni život. Realni život i ovo što je naša ta slika države, to uvek postoje disproporcije. Tu nema nikakve sumnje. Dakle, ti uvek možda nađeš neka kreativna rješenja. Život i Srba na Kosovu danas nije ni sjajan, ni bajan, daleko od toga. Ali što je poenta? Moja poenta je politička i dugoročna. Da država Srbija treba svi politički akteri da imaju potpuno jednoglasje po tom pitanju i da kažu, ljudi, mi ovdje više u ovome nećemo da učestvujemo. Apropo ovoga o čemu ti govoriš, evo gazivode, evo tablice, evo valuta sad i tako dalje i tako dalje. Dakle, koliko god mi učestvujemo, ja sad to nezavisno od ove vlasti posmatram, jer bi oni isto radili i sa svakom drugom vlašću. Pričamo iskreno. Može da se desi da nas uvijek uvijek. Da, ali Vučić da se desi da... Ljudi, znači isto bi radili. Znači isto bi radili, možda brže, možda sporije, ali bi isto radili. Opozicija bi se drugačije ponašala. Stvari, brate, gubimo vreme. Ali šta ako nam pripreti sankcijama nekim? Dobro? Nije dobro, nego, brate, znači, zna se da evo i ovi prepristupni fondovi, zato što su nam izbori ovakvi kakvi su, pa će da zabole nas. Dobro. Mislim, znači, ono, državu da kao kažem, to bi naš bio abstraktniji ovaj doživlje države. Čekaj sad, ovo, daću ti sankcije zbog toga što nećeš da otuđiš deo svoje teritorije. To fora, jel? Pa prvo kažem, daću ti bombe, zato što nisi teo da ga otuđiš. Dobro, pa smo zato izgubili rat 99. Ti misliš da smo mi pobedili 99? Ne. Ja sam bio u tom ratu lično. Pa dobro. Ne? I kako ti izgledalo? Izgubili smo taj rat i nije bilo šanse nikakve da dobijemo. Pa to ti kaže, znači budimo malo... Dobro, i šta je rešenje? Rešenje je da potpišeš nezavisno Kosovo. To je rešenje? Rešenje je, brate, da mi lepo, evo, pa ti si dao jedno vrlo radikalno rešenje. Nije to nikako radikalno. Ok, možemo mi se pravimo blesavi. Nikako radikalno. Da ti kažem, kad bi svi politički akteri ovdje imali jednoglasan stav, onda bi evropska, svi međunarodni partneri počeli malo drugačije da se ponašaju u sledećem smislu. Pa vidiš da je... Dobro, ovdje nemamo kooperativne igrače. Sad moramo to da napravimo jer nemamo nikakvu kooperaciju. Moramo se prilagodimo. Tako je. Dobro. Ja srećom ne donosim odluke u ovoj zemlji, pa ne moram sad da ti izvlačim šta bi bilo pravo rješenje. A voleo bih da čujem tvoje mišljenje da se odvojimo malo od pokrajine, jel? I da vidimo ostatku abstraktnog viđenja, što ispada tamo. A, brate, vidi, sva tri kamermana su zaspala, iako se deremo sva trojica, znači tema je ubi Bože. Slušaj, kako ti se čini abstraktni pojam države Srbije u ovom trenutku? Je li to funkcionalna država? Kako ona funkcionira?
funkcioniše sada kao jedan međunarodni i kao jedan politički faktor. Kako ti se čini Srbija? Minus ova je pokrajina. Ono što se desilo u Srbiji je jedan model koji je vrlo poznat na nekim drugim meridijanima, gde imaš sistem sa dominantnom partijom. Ali koji je ovde došao sa jednim nasleđem etatističkim koje dolazi još iz socijalističkog vremena. Ajde da pojednostavim, pošto ovde vidim da malo neformalnije, pa ću ja pomoći. Mi zapravo smo iz nečega što se zove partijski feudalizam prešli u jednu vrstu partijsko-feudalno-monarhističkog uređenja. Znači, ti si već tradicionalno ovde imao od vremena kada si imao jednopartijski sistem, nekakav uslovno rečeno demokratski sistem, gde izbori rešavaju o tome koja partija uzme svoju teritoriju, svoje institucije i u jednom feudalnom režimu radi šta god hoće na svojoj teritoriji. Tako, to smo imali. To smo imali i u vreme onih uslovno rečeno progresivnih nakon pada Slobodana Miloševića. Šta se onda desilo? Desilo se da je jedan od tih feudalaca, vladajuća stranka danas, postala najveći feudalac, gotovo gospodar svih tih feuda. Mi živimo u partijskom feudalizmu gde je jedna feudalna struktura preuzela, tako da kažem, čitavu teritoriju, čitavu kontrolu. Ja tako vidim čitavu stvar. Super. Ja tako vidim čitavu stvar. Kako se vraćamo na... Dakle, kako se vraćamo? Vrlo teško. Znači, da ovde postoji neko zdravo tkivo, demokratsko tkivo, nikad ne bi ušli u takav sistem. Da je ono što se dešavalo nakon pada Slobodana Miloševića i 12 godina, da su te strukture radile kako valja, uspostavili bi institucije koje bi se branile. Da, mi nismo raščistili sa sistemom, to je nama glavna problem. Znači, u ovoj situaciji tebi su institucije potpuno kao ti to vreme. Tebi su institucije stopljene sa partijskim tkivom. Ti ne znaš gde prestaje partija vladajuća, a gde počinju institucije. Jel da? Ne znaš? Znači, da sumiram. Ne damo Kosovo, živimo u feudalnom uređenju i ne možemo se vratiti ni na što normalno. Ne, možemo se. Pa mogu si, brate, mili, kako pesimista. Kako da ti kažem, ja... Mi smo očekivali neku lepu reč, očekivali smo neki postup. Evo, žao je. Moram nešto ja da vidim za kraj. Evo, meni je žao, ali kako da kažem? Za svaka bolest, svaka bolest je naravno izlečiva, jel te? I tu nije, kako da kažem, tu rešenja postoje. To je ovo, kao doneće ovu rezoluciju i sad će oni dati ovde komisiju i komisija kaže institucijama, evo treba da uradite i oni urade i rešen problem. Ali oni to neće da urade. Oni to neće da urade. Dakle, to je jedna stvar gde ti ne možeš preko noći. Iz velikog broja razloga i institucionalnih, i politička kultura, i tako kažem, i kako da kažem, neki drugi faktori. Mislim, to ljudi često ne razumeju ovde. Naprimjer, šta vi mislite za 30% građana koje i ne zanima politika i ne i niskog su obrazovanja, šta znači reč rezolucija? Da, i to je druga stvar. Da. I sad u ovom političkom diskursu reč rezolucija ima da postane sinonim za nekakav brutalan strani napad na našu zemlju koji je proizvela opozicija. Koji za cilj ima etničko čišćenje Kosova. Mislim, šta god da je. Ali, da li je tako? Verujem mi, za veliki broj ljudi. Jeste. Znači, veliki broj ljudi reč rezolucija apsolutno ništa ne znači kao reč. Evropska komisija, kad kažeš, ti misliš da veliki broj ljudi, običnih glasača, zna razliku između Evropske komisije i Evropskog parlamenta, čujem sad tu debatu, pa sad će Evropska komisija, nemaju predstavu ljudi, verite. E, samo sad za kraj. Ali osjećaju malo da ga je ovaj primio. Čekaj, Mare, stani malo. Pa mislim da nije, osjećaju ljudi. Ono što je bitno i što je veoma, što je najvažnije sad u celoj ovoj priči, to je, da li ćemo mi imati te nove beogradske izbore? Šta ti misliš? Vidiš šta ja mislim. Ja mislim da će oni napraviti vlast u Beogradu. Zato što kad naprave vlast u Beogradu, a izvući će ova 2-3 poslanika koji se vidim sami kandidaju, sami se javljaju i kandidaju, zato što na taj način, kako da ti kažem, šalju poruku, pa evo, dakle, izbori su bili u redu, ja, prosto rečeno. Znači, oni na taj način, ajde da se izrazim slučajno, na taj način vrše legitimišu izbore, jel te? Vrše proces legitimizacije ovih izbora. To je jedno i drugo. Uvek u svakom trenutku oni mogu da izazovu krizu i s ovim ili onim razlogom ponovo da ih raspišu, tako? I mnogo je bolje raspisati ih, pazi,
U čemu je problem naći razlog da ti raspišeš za par meseci beogradske izbore? Pa, ni sada ga nije bilo baš. Proizvešće krizu kako? Krizu kako? I to na nekom šestom, sedmom, jedanestom pitanju. A da li će raditi isto ovo što je radio i sad? Nije bilo razloga. Da li će raditi isto ovo što je radio sada na tim izborima? Vidi, znači neke stvari, ovo što se desilo na ovim izborima, znači, vidi, kad je reč, samo moram, kad je reč o ovom što zovu, jel te, krađa izbora, kako se zove, koji deo je mene tu potpuno zaista zabrinuo? I opet, ovo nije optimizam, izvini što ne, ali to me zaista zabrinuo. Znači, jedna je stvar, sad si ti, ne znam, ja se ne znam, sad čist Surdulica. I dođeš ovdje kod tetke i prijaviš se i glasaš za beogradski izbor. Jer to je okej, nije okej. Ali, brate, nije protiv zakona. Ne, sve se slaže. Razumeš? To je, tako kažem, ta sitna igra, to ja mogu da znam. Koji deo mene brine? Što ovdje postoje indicije. Organizovano. Da si ti imao, da su institucije sistema organizovano da to rade. I sad, kad ja to na taj način vidim, no, znači MUP radi sa ovima, ove radi sa ovima, znači rade svi zajedno sa biračkim spiskom, rade zajedno u paketu da manipulišu izborima. Ne? Kad je to, ako je to tako, meni uopšte nije važno da li je to 1000, 2000, 5000 ili 50000. Nego sam čin. Sam čin je kriminalan. To je nešto što mene jako zabrinjava. To je nešto što mene jako zabrinjava i uklapa se u ovu priču o ovom institucionalnom aranžmanu gde si stopio. Da, je li čitavu stvar? Izvini, samo završim, znači za Beograd. Jeli? Za Beograd. Šta je vrlo bitno. Dakle, i za posljedice. Kažeš da li će da rade to što će raditi. Uradit će sve što mogu da rade. Da bi pobedio. Ljudi, imate partiju institucionalne revolucije Meksiko, imate partiju, liberalno-demokratsku partiju Japan, imate primere dominantnih partija, evo Kazahstan, Uzbekistan, Azerbejdžan. Mi znamo kako te partije rade. Prosto znamo kako rade. Znači, oni će se boriti svim sredstvima, svaka dominantna partija. Jeli? Svim sredstvima za tri glasa, za jedan glas, za jednu mesnu zajednicu, a ne kamoli za Beograd. Prosto tako funkcioniš. Znači, da li nas očekuje fijasko na tim izborima lokalnim kao što je sad? Ovo me sam htio da kažem. I sad pazi jedna stvar. Znači, nakon svega što se desilo, uključujući ovu rezoluciju, materijale po mrežama, 50 prijavljenih ljudi na ovom mestu i tako dalje, svega toga što smo imali prilike da gledamo, jel te? Sad ja tebe pitam, ako si ti glasač iz Bosne koji treba da dođeš ovdje, pokažeš lojalnost ili Surdulice, ćeš li doći? Posle svega, da. Manje je verovatno hoće. Neki hoće. Ali samo me zanima... Dakle, samo da završim tezu. Znači, uradit će sve što budu mogli da urade, jer to je u prirodi dominantnih partija, ali to neće moći da ide do onog nivoa kako je išlo na prethodnje. Samo da li opozicija očekuje fijasko kao što je bio 17. da izgube u svim mestima izbore? Da. Kako mi išlo u svim mestima? Pa oni su sada u septembru, svuda gde su bili, bilo je svuda su izgubili izbore. Da se razumije jednu stvar. Svuda je SNS pobedio, sem u Ligu, a i tamo je pobedio. Znači, opozicija jednu stvar predstavlja na način na koji ne odgovara istini. Znači, oni kažu da su izgubili izbore zbog fantomskih birača. Ne. Dakle, to nije slučaj. I zašto to vrlo lako znamo? Ovi su uzeli 1.750.000, skinim 200.000, imaju 1.550.000. Kažu da imaju 40.000 u Beogradu, skinim 40.000 sa konta i opet ćeš imati da ti od Nestorovića zavisi vas. Znači, u broju, prosto to ne stoji. Ja opet kažem, mene te hiljade ne zanimaju. Mene je ovaj organizovani deo gde institucije nastupaju. Ali ovo sam teo da kažem. Koji su ključni mehanizmi kako dominantna partija dobije izbore? Dva su. A opozicija njih ne može da utiče. Žao mi je zbog pesimizma, ali ne može. Bakar za sad. Te dve stvari mora da se ovdje promene. Mediji. I ucenjivački kapital. I institucije. Načine da institucije rade, da ti rade institucije za interese partije. Znači, te dve stvari su napravile razliku. Ne fantomski glasači. Da, fantomski glasači, ja ne znam šta im je to trebalo, pravo da ti kažem. E, ozbiljno. Pa dobro. Ja ozbiljno. Šta im je to trebalo? Uplašio se prvi put i vidio da su napravili sebi problem bez problema. Vidio je prvi put. Da toga nije bilo. Ja ne znam šta da toga nije bilo. Da toga ne bi nije bilo. Nije bilo rezolucije. A tu ti je kad si dominantna partija, ti pre ili kasnije prekoračiš Rubikon. Pa ne smeš da dozvoliš da bilo gde izgubiš. Taktički sa stanovišta dominantne partije je taktička greška. Nisu baš potrebni izbori. Ti si u ligu izgubio, pa nisi izgubio na kraju u ligu. Razumeš, to je takav. E, moramo da idemo brzo na magreći kutak. Magreći kutak, 290. izdanje s nama u studiju je profa Miloš. Miloše, hvala ti, bila je stvarno ovako malo nategnuta diskusija posle duže vremena. Krv je prostrojala ovim studijem. E, idemo odmah da vidimo baš ovo o čemu smo pričali, a to je jedan isto mali detalj sa konferencije za štampu koju nismo pominjali ovde. Isto je jedna posjeta u pitanju, a to je posjeta nemačkog ministra
odbrane koga je primio predsjednik države i gde je od nemačkog novinara dobio nezgodno pitanje. Prvo pitanje ide kolegi iz Frankfurta Allgemeine Zeitunga, gospodin Peter Karstens. Herr Karstens. Herzlichen Dank, Herr Präsident. Gospodine predsjedniče, posle izbora ste govorili o brutalnom mešanju važnih država na izborni proces i obećali ste da ćete predočiti neka dokumenta u vezi s tim ili neke izvešće, to ste više puta najavljivali. Vi ste tu optužbu, mešanje stranih sila još jednom ponovili. Zanima me kada ćete predočiti ovaj izveštaj i zanima me, gospodine predsjedniče, da li su glasini istinite da mislite na Rusiju kada govorite o uticaju stranih sila. Hvala. Interesantno, u ovom slučaju nisam mislio na Rusiju. A čim završimo izveštaje, upoznaćemo javnost sa tim. Ozbiljna smo zemlja i ozbiljno se time bavimo. Znači, pitanje je bilo, odnosi se na to onu najavu njegovu da će do Božića da Srbija sastavi pismo gde će da piše o umešanosti jedne velike. I sad ga nema, pošto svi znaju da je u pitanju Nemačka, pita da li je mislio na Rusiju. Bezobrazan, što bi rekao u našem kraju. I on mu rekao, nisam mislio na Rusiju. Da, da. Ali neću vam nikad reći na koga sam mislio, mislio na Nemačku. Zato što sam beskičmenjak. Eto, to mu rekao. Ne, mislim da nećemo čuti nikad da je bilo koja država... Neće, to pismo neće. Nećemo nikad čuti da je bilo koja država bila umešana. Ja u to ne verujem, ali vidjet ćemo. Ako ti iznenadi? Sve je moguće, ali ne verujem. Dobro. Koliko te iznenadilo ako te... ovo bude eventualno iznenadilo, pretpostavljam će to biti mnogo manje iznenađenje u odnosu na ovo što je Ana Brnabić lupitala prethodnih dana gostujući na ne znam koliko televizija u Srbiji. 1914. godine naši preci su ginuli. Deca su ginula. Deca su išla u Prvi svjetski rat da odbrane suverenitet. Nisu dali međunarodnu istragu. Vi danas, 110 godina kasnije, imate nešto što će ostati večita sramota na njima, a to je sramota da tražite upravo ono što naši preci nikako nisu hteli da daju, da vidim da mi neko dođe i da mi traži međunarodnu istragu. Da ja, kao predsjednica vlade, pa makar i u tehničkom mandatu, da dozvoli međunarodnu istragu u sobstvenoj zemlji, ja bi, verujte, tog trenutka bih dala ostavku da mi neko to traži. Mi imamo te podguzne muve, tu podaničku opoziciju, koja će da ode tamo i da tapše zato što neko traži međunarodnu istragu. Da li će Ana Brnabić biti premijer? Da će je podnesi ostavku. Po ovome što si ti rekao. Vi mene ovde bombardujete da, kao... Da, zjedno, kao podguzne muve. Kao da imam neke interne informacije. Vidiš ovako se uvaljala se, što bi se reklo, u blato, da budem ja fin, i uvaljala se do te mere da... A u stvari šta je to za njih? I opet će da bude premijerka. Ili možda neće? Vidi. Šta ti se čini? Ja ne mislim da je uopšte važno da li će ona biti premijer ili ne. Naravno, to je totalno nebitno. Nama je važno zato što će nam uštediti emisiju ako ne bude više na nekoj poziciji. Ovim narativima, odmah ću vam reći, ovo je još nešto što dolazi iz literature. Način na koji funkcioniše svaka dominantna partija. Prati me dobro, ok? Svaka dominantna partija u sebi ima vrlo hijerarhizovanu strukturu, jel te? I ima ključnog lidera na njenom vrhu. Jer u redu? Način na koji se vrši kadrovska selekcija jeste po zaslugama. Znači, stepen u kome ti braniš čitav sistem i naravno lidera... Gde si na toj piramidi? Ti gde si na toj piramidi. Sad pazi, kad se postaju ljudi na važnim mestima, to uključuje ove institucije i ove sudije i ove tužioci i tako dalje, tebi niko ne kaže šta ćeš ti da radiš. Ti moraš sam da razumeš šta treba da radiš. A od toga da li ćeš ostaniti na toj poziciji i da napreduješ, to će zavisiti od toga šta ti radiš. A niko ti ne kaže šta da radiš. Tako prosto funkcioniše čitav sistem. Ovi narativi koje dolaze od premijerke jeste njeno kandidovanje, radi ono što treba da radi. Njeno kandidovanje za premijersku funkciju, da li će proći ili ne, ja ne znam. Dobro, da se kandiduje za bilo kakvu drugačiju funkciju, mora to da radi. Ali, dakle, to je jedna vrsta isticanja, ajde da kažem, konjunkture. Lično misli, samo još jedna stvar da kažem. Dakle, još jedna stvar. Kad vi imate jedan, mislim, pričamo o nekom poznavanju politike koje nema veze sa svim ovim kritikama o kojima pričamo. Ali, kad imate jedan sistem gde imate istaknutog pojedinca na vlasti relativno dug period, vi morate da radite nekakvu promenu, što zbog vlastitog biračkog tela, što da kreirate
sliku da se promene dešavaju. Sa stanovišta te logike, ako ispoštuju logiku, oni će u kadrovskoj strukturi, uključujući premijera, sada naprave da naprave rokade i da naprave određene promene, da bi se kreirala impresija da se evo ipak nešto menja, dolaze novi ljudi itd. itd. To je mehanizam kako rade dominantne partije. Znači, sa tog stanovišta, po logici... Dosta je bilo čarita. Po logici, dakle, premijerka bi trebala, odradila je svoj mandat, jel te? I neko drugi bi tu trebalo da dođe i da se osveži malo... Zaslužila žena onu Jovankinu vilu. Svakom ostane po neka vila. Da, možda dobije, možda dobije i ona neku novu stanarku u vili, pošto ova stara, kažu, nije više tu. I... Ajde, dobro, stara. Pa, otkud znam, priča se, sad mi da radim. Ali, apropo onoga što si pričao, o tome da očekuješ da će ipak institucije da dozvole da ovi sa Evrope dođu, i pod pretpostavkom da će Ana Brnović da bude premijerka, ona će podnese ostavku, onda je tako? Kad bi se uvijek držali svih tih izjava. Dakle, o ovome se radi. I opet još jedno pravilo kad reču o dominantnim partijama i obratite pažnju da će to je ovdje isto obrazac, vrlo često. Znači, meni je to vrlo zanimljivo. Kad ti čitaš iz literature kako u nekim drugim potpuno svetovima cijela stvar funkcioniše i onda ti ovdje to prepoznaješ u ovim modelima. Znači, tu postoje neke pravilnosti koje su vrlo evidentne. Šta sam teo? Pitao si me za sad mi pobjegao. Da će da ponese ostavku. Da će premijer da ponese ostavku kako dođe u istanci. Dakle, sljedeća stvar sam teo da kažem. Dakle, ako si dominantna partija, ti mora da dominiraš. That's the point, je li tako? Šta ti radiš? Obrati pažnju. Koliko puta u prvim izjavama si imao vrlo čvrste, rezolutne stavove koji demonstriraju snagu? Nikada nećemo. Zašto? Zato što je vrlo bitno da oni održe tu atmosferu i ambijent u biračkom telu, naročito kod svojih birača. Oni odlično poznaju svoje birače, to da znate. Oni odlično poznaju svoje birače i odlično znaju da birači ne znaju što znači reći rezolucija, budi siguran. Dakle, i onda oni vrlo rezolutno demonstriraju snagu. Onda nakon toga šta će se dešava, apsolutno ne mora da ima nikakve veze sa ovim rezolutnim stavom. Ali je bitno u ključnim političkim trenucima pokazati... Odnosno, hoćeš da kažeš da je to ovo sa tablicama... Tako je, reći nikada. Zatni primjer. Ne može. Ne pristajemo. A onda je... to što smo uradili, to je uspjeh. To je sastavni deo, to je sastavni deo diskurzivnog performansa. U jednom delu, što ćemo da pogledamo, sad upravo spada u te dinosaurus izjave koji su nekada date, a sada se gaze. Doduše, sada se malo više čupaju. Ovo izgleda divno. Evo, kažu da ova kocka je 25 kg. To je svaki sve od granice. Vesiću. To je večno. To Vesić i ja kažu da je to večno. To Vesić i ja ne možemo pomreći. To samo Zoran, on je ovaj. On trenira svako jutro. On trenira svako jutro. Ali to su veoma kvalitetne, dobre ploče. Pogledajte kako sad izgleda. Dobar dan, ljudi. Pozdrav svim Beograđanima, dakle, koji je centralni trg Republike tako lepo, brate. Bio je dosta večan, brate, 2-3 godine. A put je kaldrmisan, ali ove kocke su teške, propadaju. Teške, brate, svaka ima 700 kila, propadu u zemlju. I večnost dugo traje, brate, 3-4 godine, može ni večnost toliko dugo da traje. Samo smo hteli da podsjetimo, dakle, Beograđane na to da su ove kocke bile predstavljene u sklopu rekonstrukcije TG Republike kao jedan najšmekerskih delova. Sad se asfaltira ulica. Znači, traje ali ovo je u stvari slika i prilika naše vlasti. Tako rade, tako funkcionišu. Naručili smo. Ovo je lekcija dominantne partije. Znači, sad prvo što ću da uradim kad dođem kući, brate, idem na Wikipediju dominantne partije, pa ću da proučim. Na ovu Meksičku najviše ličimo, nažalost. to smo gledali još u Narcos Meksiku smo to gledali. Ne, baš da su ovi Japanci sa jakuzama povezali. LDP od Drugog svjetskog rata imao samo jedan kratak period, par godina van vlasti, sve ostalo su apsolutnoj kontroli. Ali oni su potpuno u Japanu svržili ove mreže, klijentelističko glasanje, to radi kao sad. I na kraj, jedan mali humoristički deo, koji se zove Priština na vodi. Predsjednik Vučić je i njihov predsjednik. Oni Putinu kaže, ja sam tvoj predsjednik. Pa oni da su pametni, da su se udružili, da su zatražili neki status koji bi mi dali nje to okupirane teritorije. Pa oni sa Srbima, to bi čudo bilo. Vidi, ovaj bi im bre izgradio ne samo autoputeve, nego bi oni dobili i Prištinu na vodi.
Božo Spasić na tvojoj liniji. E, vidi. To je to. Ja sam bio puno puta u Prištini, nigde nisam vidio reku, stvarno. Bilo bi, brate, da sam... Znači, ovaj bi morao prvo reku, vodu da im dovede, pa onda Beograd na vodi. Ima neka reka, valjda, mislim, neka voda u Prištini. Ja, nisam vidio nikad. Neka Baramaka. Ne znam, ne sećam se, ne znam, ili ima... Ne, bio, Puža si. Puža bio. Zna. Puža zna, si bio u Prištini. Puža, ili ima u Prištini neka voda? Ili ima voda neka reka u Prištini. Imalo je tri reke. Veluša, Donja, Veluša, Gornja. Pa, je li ima tu Bogu, da si se pravi Priština? A, znači, ne može Priština na vodi. Stvarno su oni skušali da su propustili ovo. Da, šta? Nema, oni već rekao, brate, sve što imamo, ko ćeš da dodaš još nešto na ovo. Ne, šta, ako imate nešto, izvolite, ako ne. Hvala ti, profesor, što si bio naš gost. Žao nam je što nismo stigli sa tobom Nestorovića da prokomentarišemo. Pa šta može da... Ajde, može, može kad. Ajde, prokomentarišemo Nestorovića. Deki, sedi tu. Šta da kažeš za Nestora? Bilo šta. Da. Isto tako vrlo poznat fenomen. Uopšte nije ništa novo, je li? Šta je to? Pa imaš jednu vrstu... Korisni budal. Imaš jednu vrstu narodnjačkog populizma sa elementima antipolitike, evo da definiš. Uj. Znači, to je jedna vrsta narodnjačkog populizma gde pojedinac neki, jel te, dobije neku vrstu popularnosti po nekim drugim pitanjima, temama, jel te, i gde tu popularnost pretoči i za njega glasaju ljudi koji nemaju pojma o politici, ali se primaju. Da li je moguće da je Nestor zaista pokupio svuda matematički između 4-6% gde god da se pogleda? Mm-hmm. Je li to moguće? Kako ne? Pa dobro, to će to procenat budala. Bukvalno svuda. Pa to ti dokaz da, da su budale u Srbiji ravnopravno raspoređene. Pa dobro, nemojte tako. Nisu to budale. To su ljudi koji, kako da ti kažem, ljudi koji ne prate politiku. Koji veruju da su stavne službe ubile decu Ribnikaru. Ne, oni u to ne veruju. Pa, ili sad, pa, ravna ploča. Pa čekaj jednu stvar, jer ti veruješ sve, ti si glasao za nekog, za koga god. Jer ti sve veruješ što ti oni kažu. E, ne, ali ja vidi, u tome je razlika. Ne, moram da sprekinem, znači, javljam i izrežuju da će nas izbaciti napolje. Dragi gledalci, bilo je ovo 290, aj opet, izdanje vašeg omiljenog. Sedi, čekaj. Imamo mi posle zabavljena. Vidimo se pod zaštitom Međunarodnog PEN centra, baš zato što je ova država ovakva kakva jeste. Vidimo se sledeće srede u isto vreme, na isto mesto, 20 sati, istovremeno YouTube i nova.rs. Nešo? Pošto na sad očekuje after party, samo hoću kratko da kažem da je veliko zadovoljstvo kada imamo mogućnost da vam za laku noć uputimo poruku koja je normalna, koja nije zafrkanska, koja ipak zrači nekom, da kažem, normalnošću. I sa tom porukom, uz našu poruku, ućutati nećemo. Pozivam vas da se s nama družite i za 7 dana. Laku noć! To je jedan rentgenski snimak. I na njemu se vidi fraktura, fraktura vladavine prava, vidi se kontuzija pravne države i demokratije i vidi se da nam institucije su zarobljene, imaju početak Alzheimera i to ozbiljan. Dakle, to je jedna dijagnoza. Niko ne sme da se ljuti na dijagnozu. Dijagnoza je početak ozdravljenja. Unite uši, u najavi je pobeda kada uzme majk. Znanje da propovedam, napušavam odreda. Svak fejk goveda šo veličaju lovu koja je prokleta. Klinci što se lože na prijave bolida koji u isto vreme ne moš hoda i da priča. Sistem vrednosti ništa kao i u vigla, pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita. Muda su do neba jer tu je ekipa. Oči se dokazuju ko je veći dio.